U tom trenutku, ja iskreno ne bih volala, moja mama nikako da ne ulazi unutra, ne bih volala. Ali prvenstveno iz, zbog ove cele situacije, mislim, samo još ona fali ovde, da sam sama ovde, što da ne, moja mama je car, ali inače ovako ne dolazi mama. Što se tiče ove njenog ulaska, ja smatram, ne treba naravno niko da osuđuje i ona je sama rekla da je ušla zato što želi nju da, pričali smo ovde nas dve, da želi da je na neki način pomogne. Normalno, neće stati sa strane sigurno kao majka i normalno da će pomoći. Moje lično mišljenje je da i ne treba u smislu da pomogne da se svađa za stolom zbog nje, zato što i Teodora i tekako zna pa to sam ja rekao, govori. Da ona sama sebe dobra nisu. I tekako ima dobru dikciju. I tekako zna verbalno da kaže. Ona njoj treba naravno da pomogne, ali iz nekog drugog ugla, sa strane možda, ili da je kaže nešto nasamo i sve. Ali vi ljudi kad napadate Teodoru i kad napadate njenu majku u isto vreme, mislim, to izgleda jako ružno, a i sad zamislite da ste u njihovoj poziciji, da dođe vaša majka ili da je to vaše dete, svaka reč normalno da će njih da boli. Zato ja nikad ne bih volila da moja majka uđe ovde, jer ja bi prva nekog nabala kad bi neko rekao nešto rekao moj majci. Ja bi prvo to uradila. Zato... Zato ne bih... Moja mama bi iskulirala mnoge stvari, ali ja ne bih volila da neko mama mi nešto govori. Zato svako treba da se ugrize za jezik pre nego što nešto kaže. Može, naravno da se kaže, ona je došla ovde kao ravnopravni takmičar, ali opet neke stvari ne bi trebali da se govore iz nekog poštovanja, ako postoji ovde ikako poštovanje.